Kakva tehnika. To. Evo što radi moja koleginica. Ovo je tehnika. Da. Hoćete još jedan okret? Može. Tako je. Bravo, Cakana. Napravit ćemo drugo. Ovo je za žiri da čula brcama. Izvolite, žiri. Ne, tamo posto. Ne, želim to biti. Bila bi potmićena. Ne. Znači, Cakana, ne. Tako sam bila... Ja sam nepristrasni žiri. Vrlo. Ne podmićujem se. Ja mislim da Aleksandra pomaže svima isto i da je Aleksandra vrlo objektivna, da se ona samo više šali. Hvala kod mi je majka tu, majke. Što je lepo osjećaj, zar ne? A šta? Ne, hvala ti da nema. Anja je osoba sa mnogo darova. Ta lepota koja je sama po sebi dar, ali Boga mi je opterećenje zato što dovodi često do nekih predrasuda, je nešto što može da hendikepira. Ali Anja ima sve druge kapacitete, i obrazovanje, i stav. I u kuhinji je vrlo vešta, a pritom ne treba zaboraviti da ona je jako mlada devojka. Mišele, se dogodilo nešto sa sosom? Pa evo. Odlično. Pa da će to biti to. Dobro. Ali imaš tu ove, mislim, začina. Sad ću, stavit ću se. Aleksandra mi je dala sugestiju da začinim dobro sos, to bi svakako uradio. Aleksandra, ja mislim da je mislila u tom trenutku da ja to neću uraditi ili da to uopšte nisam radio. Međutim, svakako bi to učinio. Primetila sam da su muški kuvari uredniji. Bez šale. Ne znam kako to da opišem. Ali voli i taj muški princip, sve turaju rerno, znaš. Duboko i otvoreno. To ti kažem. Muškarci definitivno jesu prilično uredni. Ono što sam gledala, recimo, Nemanja je tu potpuni etalon, ali i ostali muškarci se trude da to površine im bude slobodne. Baš zato što rade ono jednosmerno. Odlično vam je prolazno vreme. I druga ćete svi da završite zadatak. To je u redu. Što znači da sam bio u pravu i trebali smo da nam skinemo još koji minut. Znam, ali ostaće dovoljno vremena za serviranje. Ne moraju stalno da budu pod stresom. Ne, ja likujem što stižete. Ne, Petar voli da ste pod stresom i da se završi sa bar lakšim telesnim ozledama. Zvala sam samo da siđe ovako, da se spusti. Ne nožem, ne. Pa šta da radim u brzini, Petar, šta da radim? Ovo ne treba. Ovo ti neće. Da čisti malo da sam pokušao da budeš urednije. Testenine ili špagete? Zašto i to sam zemlje, jel? Okej, dobro. Ne, nego da bi bila bolja malo samo dve sekunde iza sebe obrišeš. U svim epizodama ja gledam ko je uredan, ko nije, jer to je jedan od kriterijuma. I nastavit ću da gledam i sve više i više. Lagano pokušamo sada da ovo znanje koje imaju, da još više kanališemo, da budu još malo za nijansu pedantniji. I to definitivno ide polako ka bolje, tako da ima još emisija, bit će pedantni svi. Evo viš recimo kako Anja to, Ana radi, da se opet izvinju. Ana! Ja ću bojkotovati, ako budete još jednom pogrešili moje ime, ja ću bojkotovati. Ja se izvinju. I dići ću ruke pre vremena. Tako da, on je bio ovde pa sam ga sad sklonila da bi se otopio. Dobro. A pilotnica je gotova? Da. Gotovo? Imam jedno pitanje, ne, mislim, ispečeno, ne. Pa da je sad ispečeno, šta bi snim? Ja samo jedno pitanje. Paradajz sos, mora slučajno bude od svežeg paradajza, ne sve bude neka mešana tomatina i toga. U principu može, ali treba bi bude sos od svežeg paradajza. Može se doda malo tomatina. E, pa to, dominirat će to, naravno, čisto malo da... O, da. Da se odvoji. Da ne bude vodenasto previše. Da se odvoji, nije problem. Prvo. To je sos od svežeg paradajza sa peršanom i velim lukom. Paradajz sam prvo blanširao, povljuštio. To sam isto uradio i s belim lukom. Dodao puno peršuna, jer prosto volim tu svežinu koju peršun daje tu. I sad ću dodati malo tomatina zbog boje, ništa drugo. Imaš prezno. Što bi rekli? Molim. Hvala. To mi je ostalo s kosom. A ovo je sos za... Pastu. Za pastu, da. Znači, pazite koliko ćete staviti paste, a koliko ćete staviti sosa. Da, dobro. Veoma bitno. Malo paste, malo sosa. Šta će toliko ulje? Zašto? Znam. Spustiš.
Majko Božija, šta si vidio stavio? Mnogo sam, da, znam. Mislim, šta će ti toliko? Palačinke kada pečeš kao ono ulje, onda se one isprže, postane puno krskave. Znam i... U levu ruku tiganj, u desnu ruku kutlače. Ajde. I pa u sredinu, da. Tako si mi rekao prošli put. Nisam ti ja tako rekao. Najviću i samo iz vrtišku. A da, ivice, da. Jo, Petre. Ali znaš šta si propustila? Šta? Da zagreš tiganj. Imam dobro vate za jedan. Da stavim još. Bići ti debela, palačinka, jer ti je masa suviše gusta. Je li tako? Jeste. Ja mislim da je Aleksandra definitivno naučila kako se pravi masa za palačinke i kako se sipaju tiganj i nadam se da će i Bojan Marović da nauči to, ali definitivno su danas naučili mnogo štošta. To je? Sos. Od? Limona. Od limona sos? Da. Meni više liči na kašu nego na sos. To je vaš problem. To nije moj problem, to je tvoj problem. Pošto tako sos ne izgleda. Pa razvodnit ćemo ga još. Pa da dode malo vina. Bravo. Šta će vino? Pa da bude pijeno. Znači onda... Vino i limun ne ide nikako zajedno. Šalim se. Da dode malo limun. Absolutno ide zajedno. A zašto koriste belo vino? Ne znam. Hm? Sos od limuna je postao kaša od limuna. A što da ne? Nemanja. Nemanja, zašto si sos? Koristio? Znači, meni je toliko sad para u oči. Da li je to sos od limona? Da. Uopšte ne liči na to. Takav ja sam gledao kako pravi. On mora na maslacu. Više liči na ono baby papu. Da, više liči na kašu nego što liči na sos. To se mora složiti. Pa da, tako je. Dodao sam malo i brašna i... Limon je isuviše i jak i blag da bi se dodavalo brašno njega, jer će ostati ukus brašna. Ali vrlo malo. Pa, vidim. I pritom sos nije kompaktan, viš kako ti se ulje odvojilo od... Ne. Što znači treba ti... Razređenje. Kako bi napravio balans. Petar i ja smo imali mimoilaženja kada je sos od limuna u pitanju. Ja nikada nisam pravio, ali sam gledao ljude koji su pravili jednom do duše i oni su koristili malo brašna, malo prezli i vina. On nije za tu ideju, međutim moj sos je na kraju bio ukusan. Ja sam dodao malo vode, sve se to sjedinilo, tako da je bio okej. Ovo ne diraš, ja sad ovo imam problem. Kako sad da okrenem? Ja ne znam, palačinke, to si prošli put, sve sam zaznam. To je jedini zatak koji nisam. Mora prvo da ti stoji na vatri. Pa stajala je da sad sve se plašim da ne zagori. Neće, šta? Kako može ti zagori? Otko znam, palačinke nikad u životu mi nisu ispale, ali koliko god puta sam pravi. Bojana, ja ti garantujem da ćeš ti iz ove emisije da izađeš i značiš sigurno kako se pravi palačinke. Evo ruka. Daj slika, ja ne bačem. Samo moraš da vidiš da se zapeče skroz. Kad se zapeče, okreneš s druge strane i to je to. Da, da, još hvala. Ovako i ja pravim, ovi s Mars. Znači. Jer tu ti je najbitnije ivicu da odvojiš. Kad odvojiš ivicu, onda nema... Onda se ne lepi ni zašto. Ček, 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 da ček, evo da odmah vidim. Jer onda posle kad... Čim ivicu da makne. Rečeno učinjeno, ne može Bojan to da odloži. Znači, to bi zahtevalo da on sad to memoriše, a pod stresom je ne može. A gde žuš? Gde ćeš ti ime, bre? Stani da uhvati, možeš sa nečim drugim, da. To ti je jedna varijanta. Druga varijanta, mislim, ti nisi dao toplotu da se ispeče. Druga varijanta je da udariš u ovo, viš kako se ona... Ti vidi ovo čukanje. Da, ali mislim da će tu već... Da. Član žirija imati... Aj, ti si prošli put napravila da valja, aj sad i sad. Ja sam napravila da valja. Meni... Ne, ne, samo dvoje ove ivice. Ana. Ovo je malo tu. Ne znam. Ovar. Pa nije ovo gotovo još. Vode. Svako ko se prvi put otuđe od kuće, prvo što spremi su palačinke i supa u kesici. Ono. Ja čini mi se... Mislim je to mi mu išlo. Takmičari, posljednji je minut. Krenite, servirate hranu. Imate tri tanjira za razliku od do sada. Uvijek ste imali po jedan. Znači, za svaki tanjir ne treba po 20 sekundi, ajde kažemo. Još 40 sekundi. Može preko, može sa strane. Dosta je jedna palačinka. Jedna je dosta, nemoj da gubiš vreme. Ajmo, ajmo. To gubljenje vremena... Ode mast u propast. 30 sekundi. ...24. 19 sekundi.
15 sekundi. Ne moraš više, dosta, dosta, ne treba preterivati. Ne, pa moram malo sada. 10. Šest, pet, četiri, tri, dva, jedan. Gore, isteklo vreme. Ruke. Sve se. Palačinka gotovo, gotovo, gotovo. Suzana, ruke gore, ruke gore. Radi se na vome. Ste stigli sve? Pa ja. Sam stigla zato što... Sam ja. Onda nemam da rađem svoj tanjir. Muškarci, ovo nije bilo lepo. Krađa tanjira, učesnici. Bojene, ti sam nisam završio. Sve si završio, p***ci moj, završio. Samo da servira. Romane, ste servirali sve? Nisam, p***ga. Cakana, stigli ste sve, bravo. A dobro je, budite radosni, mogli ste da imate i 20 minuta za sve. Nisi stigla, Dinča, jesi servira sve? Sve sam pogrešno stavila. Dobro, Marija, jesi stigla sve, serviraš? Da vidim. Nisi stigli da servirate palačinku? Moj kiks je bio, u stvari, nije ni kiks, nego prosto samo nisam stigla da nafilujem palačinku, ali sam zaista sve sosove, čak i šlag umutila, iseckala i banane i sve sam faktički stigla, znači moguće je. Dakle, imamo jednu divnu stvar. Svi su stigli sve da naprave, ali falilo im je dva minuta, recimo, za serviranje. Učesnici su od početka snimanja emisije poprilično napredovali. Potom sam siguran da ovo da se desilo pre 25 emisija, njih više od pola ne bi završilo zadatak. Što znači da su imali malo manje vremena, bolje bi se organizovali i stigli bi, jer su dosta sosove ukuvavali sami po sebi, stajali ih, hipnotisali ih i prčkali, gubili vreme. Ali dobro, definitivno mogu da vas pohvalim, jer tri jela ste radili ekipno, jer tako, a sad radite samostalno. To je jedan veliki napredak za vas, jer garantujem da je ovo zadatak bio na početku serijala, da niko ne bi završio. Što znači naučili ste po nešto da kuvate. Ali i dalje to nije dovoljno dobro da bi se moglo nazvati kuvanjem. Definitivno takmičari za 45 minuta su napravili jela kompletno, ali nisu uspeli da serviraju. Što znači imali su viška vremena, ali su imali lošu organizaciju. Sva jela prije završio nego što treba, ali imao sam tu tegobu sa palačinkom i kraj priče. Mislim, to je moja muka najgora. Sanjaću palačinke, ja mislim. Mi smo u stvari svi imali najveću frku oko serviranja. Znači, malo nam je nedostajalo vreme što se tiče serviranja. Tako da sam u zadnjem momentu samo ovako istresla onaj losos i prelila ga sosom od ozgo i to je bilo to. Nije bilo teško da spremim tri jela za 45 minuta. Dobro sam se organizovao i sve spremio na vreme. Meni je izuzetno žao zašto Ana nije završila zadatak. Ona je imala ubedljivo najukusnijeg lososa. Ona je spremala na pari, to je opet neka nova tehnika koju nismo videli ovde, jer svi uglavnom prže ili peku ili pohuju. Ona je uradila na pari i to je bilo fenomenalno i strašno mi je žao što nije završila zadatak, jer bi po mojom mišljenju sigurno pobedila. Dobro. Ajmo, Aleksandra, donesi sva tri tenjira, molim te. Ovo je bilo izgibenije. Izgibenije je bilo? Jo, pa kad su me prozvali pred žirim, kako da objasnim osjećaj, pa neka trema pozitivna, nije bilo nešto sad negativno, zato što znam da sam izvršila. Sa lososom nikad u životu... Sos od limona gde? Pa, stavila sam ga kad sam spremala i posle sam malo još dodala. Gde je sos od limona? Nema sos. Pa najviše me, da kažem, iznerviralo to što nisam napravila sos za losos. Pa ja ne znam kako se to pravi, ja sam stavila unutra limun, beli luk i malo ulja. Malo? Ulja? Ulja, da. Sve to razumem, ali sosa nema. A gde ste stavili, u što ste stavili? A to dole? A, vi ste stavili u foliju koju ste pekli? Unutra foliju i posle sam još preko. A, pa niste sose posebno pravi? Nažalost, to nije sos. Definitivni problem je što oni zaboravljaju neke stvari pod stresom i pod tenzijom. Sa palačinkama, recite, šta ste stavili? Unutra je ananas, banana i džem od kajsije. I džem od kajsije? Da. Da, dobro, to zvuči interesantno, ali nažalost lososa niste uradili. Pa, nažalost. To je sos. Sos. Hvala, vratite sva tri tenjira, hvala, idemo dalje. Zadovoljna sam, samo mi je krivo što nisam taj sos napravila kako treba.
da vidimo sa ove strane, imamo Romanu. Ti završio Bojane? Izvoli. Aha, imamo i Bojana, dobro. Da. Nisam imao nikakvu tremu. Zato što sam bio već svjestan gdje, koje su greške bile, šta je bilo dobro, šta nije. Super, samo što palačinka ne treba da vidi na stolu, nego treba da bude, je li tako? A palačinki generalno je jedini zadatak koji ja nisam do sad ispunio. Evo veze. I sad malo. Pasta, losos, šta je ovo ispod, pirinač, prilog, limun sos. Pirinač, prilog je limun sos, losos, ovamo palačinka, unutra je karamelizowana višnja. I to je to. Ovaj, ovamo sos od paradajza, blag. Ajmo prvo pastu, pa onda lososa, pa onda palačinku. Ajde. Malo ljutkast, stvari. Ajde. Boga mi, kod tebe stav svaki put nešto malo ljutkasto. Da, malo, ja volim malo. Ljutu hranu. Nemoj da... Dobro. Da bude vam Meksičku upravili, tu ću biti kada doma. To se Bojan sprema za Meksiku i za svoju ulogu u seriji, u filmu, pardon. Da, da. To je pod broj jedan, ovo nije sos, ovo je salata od paradajza. Manje više, da. I više luka. Znači on je morao da se termički, da se ispeče nešto. Više odradi, da. Ti si samo stavio i to nije to. Losos je da beo, da ostale. Losos je, po mojom mišljenju, dobro, kada pričamo o zamrznutom lososu, valjalo bi da se ispeče do kraja, ali valjalo bi da ostane malo živ. Da. Sos od limona koji je sladak. Pa da. Pa da. Šećer. Ima kiselinu, to je okej. Okay. Ne, korišteno za palačinke, to stvar je bilo vjerojatno, znači oba. To je neka kombinacija. Da. Ispalo je sve kako treba, mada u sosu od limona pogriješio sam užasno mnogo. To je to, hvala puno. Hvala. Nećete karamelizovanu palačinku probati. Neka hvala. Palačinka je nehigijenski servirana, mislim, visi na radnu površinu, visi na ovdje pult, znači ne može. A curiti po rukama? Da, a i nogama sada. A sada i po nogama? A i po studiju. Ali, boga mi, i po studiju, da. Da. Pa, hvala puno, Bojane. Hvala.